Ćao ljudi, dobrodošli u prvi tim na Dorćolu, beogradski Manhattan. Danas radimo fitness test koji je po mnogima jedan od najtežih, najzahtevnijih crossfit treninga kada je u pitanju snaga i izdržljivost u snazi. U zadnje vreme mi je stiglo dosta poruka od vas kako bih mogao da uradim opet neki fitness test. Većina je gledala onaj Navy SEAL fitness test koji sam radio na Lastovu, kao i onaj US Army Combat fitness test. Mnogi su reagovali dobro i evo sada konačno došlo je vreme da se uradi Linda ili ti tri šipke smrti. Dakle, imamo ovde tri šipke. Prvo se radi mrtvo dizanje 130 kg, zatim bench 85 kg i na kraju nabačaj 65 kg. I u čemu je fora? Fora je da uradim po 10, pa po 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 od sve tri vežbe. Dakle, treba da budem dovoljno eksplozivan, opet i dovoljno izdržljiv i mogu vam reći da nisam radio ništa na kardio, nisam radio nikakve i aerobne i anaerobne treninge u zadnje vreme, samo sam radio snagu, tako da bi ovo baš moglo da bude challenge za mene. Osim toga, imam ovde kantu, ako budem hteo da bacim peglu, zajebam se, imam magnezijum i imam dicovo, brate, ako mi stvari presednu malo. To je to, ja sam spreman, Martin, jesi ti spreman, brate? Jeste. Martin nosi Ronina, brate, znači treba i onda bude spreman. Ajmo da krenemo, brate. Donacije! Ajde! Thank you.
brate. Bilo je dosta zajeba, kako sam i očekivao. Pravi test za mene, bench sa 85 kg, 10 do 1. Ono, videli ste i sami, dobro što sam krenuo lagano i u suštini ono, taman sam ga izgurao, imao sam spremne ljude da mi budu pomoć. Ako probate ovo, to vam predlažem. Iskreno, jako je skakanje sa šipkom nabačaj me odmarao, mada taj to mrtvo dizanje, čučanje nabačaj koje sam radio juče su mi sigurno oduzeli nešto snage i nešto vremena na rezultatu. Ipak mislim da je ovo realno, ono, ozbiljan challenge za mene, stvarno ljudi. Dobar test, šta ti misliš Ricky Martine? Dobro izgleda. To je naša uzrečica, inače. Super izgledaš kao ono, kad vidiš nekog ovoj klas. Mislim, ja nemam ugledalo, ali pozvonio sam da znam veliki kako izgleda. Tako, Snajka. Ništa ljudi, takva je situacija. Videli ste ovaj test. Te sad, ako skupimo 1000 lajkova na ovo, istog trenutka nalazim test ili dva, pitam vas na Instagramu koji hoćete i da rokamo. Meni je ovo ekstra zanimljivo, ovog puta pogotovo jer sam se baš iznenadio, baš nisam vežbao za ovo i on, challenging. Vidjet ćemo kad odradim ovo na proleće, postoje još malo snage i kad se vratim u taj crossfit fazan, mislim da će to još biti bolje. U svakom slučaju, da ne dužim ovu priču, ako vam se ovo sviđa, probajte, pišite svoja vremena, pišite komentar, recite mi da sam mnogo slab i da sam sisica. Slobodno, brate, ja volim sve. Pozdravljam vas, drugari. Želim vam sve najbolje. Šta da vam kažem? Aj, čao!